Halo bre, drugare, ja sam bre, Mile, onaj zajbava bre, samo bre. Pa da ti poželim srećno veselje, da vidim kako si ti. Pa, lepo si bio, lepo je veselje ovde i sve okej. Pa, pa to sam teo da te pitan, kako si ti mi dobro? Stari bre. Ama buki bre, stari bre, da pričamo malo bre. Ne mogu da pričam igra karte, kad igra karte, majka, da pa kako je na veselju jebe mu mater, kako je ispala riblja čorba? Svi drugari su kod mene, lepo se jede, pije, igra, karte, ovamo, domine i sve to, to je najveće. A riblja čorba kako je ispala? E, evo tako, je lepo. A riblja čorba je ispala dobro? Ispala, lepo je, lepo je, lepo. Jeste jeli riblju čorbu? Pa kako, smo jeli, smo se rasurili. Pa što lažeš kad ti pojeli pikinezi ili riblju čorbu? A, a ko je rekao? A kak? Ne znam. Ti pojeli kjerovi čorbu u dupe te jeve, što lažeš? A, ne znam, evo tako, evo lepo, igramo se veselica, muzika i sve to. Kako mene je lepo. Evo toliko, ajde, zavimo odakle. Ajde, zovite za minut. Pa gdje si bre, Bukija, stani, nisi mi rekao kako si spržio ribu, bre. Stani, a daj mi izuce, izuc tu. A je li tu zuc? A jeste, svi su moji prijatelji kod mene. A Mandru? I Mandru, sve to moji prijatelji su kod mene. I Mandru došao, daj mi Mandru te da ga čujem. Sve veselimo, radio sam kao peva i tako to. Daj mi Mandru te da čujem. A, pa je, ajmo. Molim. Je bre, buk... E bre, a sad te pitam bre, a jesi spremao pa zuc? Stani bre, zuc, treba mi zuc bre. Jer zuc tu bre. Zuc. Treba mi zuc. Daj mi zuca. Evo ti zuc, evo ti. Gdje si bre prijatelju? Pa daj bre, stani da bre, smo završili nabo, pa sutra prike je danas, ne, gotovo smo završili. Pa ne, stani bre da te pitan samo nešto. Kaži mi je bila Marina. Ja sam ubio malo i gotovo, i nemoj da me zove, ajde sutra zove. Stani bre, bila Marina, treba mi Mile bre, daj mi Mile. Ja sam pustit. Alo! A da šta hoće, ostati me u kurac bre! Treba mi Mile bre! Nema ga Mile, ti su to bre, nekako, odi do kući. Jer ima neki pikinezeri na prodaju, to sam teo. Ja da te je meni njuš bre, a tvoje ovo sa pikinezeri, da se dođe u kurac, i ti i tvoje pikine. Čuo, vi se mi da kaže ovo sranje, da me zovu, svaki dan. Evo bre, pita čovjek, hoće da uze tri komada. Je tebe, a i tebi, i to su veka sa pita za pikinezeri. U kure sam vas! Pa tri komada! Ti kinezi! Ti kinezi!